ti stinko nju zdaro jedna. Od tog mog sjena ti si nateko ko bombar, čovječe boži, teži si od moje one moje krave, šta je s tobom? Šta se dereš, hoštoparu jedan? Vidiš da sam tek pola pojel. Ma ostavi to, konju jedan, ba znaš ti šta će moje krave jest, jel tebe briga možda za to? Dok ti meni ovo čubaš iz usta, našeg Ibrahima nema. Klaun ga komada! Šta ba, kakav klaun, otkud klaun, ubasti ovdje samo penzionera imaš. Vidio onog debelog sočnog, sigurno je ukusniji neg Ibrahim sinoć, šta sam ga pojevo. Onaj mršavi nije za supe, žgoljevi, ništa ne volja. Idi kući, možete ajte! Stvari si samo bez veze friz moj! Husejne, brate, ti dok sad pucao, u meni prsno slazena. Ja ote kod hođe ne bi napravio kakve zapse. Da raščeram ovo! Ti masni, dođi vam brže! Husejne, brate, nemoj bježat kod hođe akcijska rasprodaja. Viđaj kakav nam je kolac dao za 70 eura. Ubi gorilu! Ubi! Drži ga da ne pobjegne, probio sam ga! Brate moj, jel bio nevin? Pa nisam ga jebao, nego probio! Prošao sam čitav svijet, niko mi ništa nije mogao! Došao sam ovdje u Bosnu i ovdje su me ubili! To hođi njim kolcem!